već 10 dana postavljamo pitanje da li smo kao društvo i kao sistem negde pogrešili, pa nam se dogodio Ribnikar i dogodio Mladenovac. I postavljamo pitanje zbog čega mi kao zajednica nemamo hrabrosti da stvari nazovemo pravim imenom. Zašto mediji i dalje o maloletnom ubici govore kao o dečaku, kao neshvaćenom geniju, kao žrtvi nasilja? Ništa od toga nije tačno. Niti je bio genije, ni po čemu poseban, niti je bio žrtva nasilja. Žrtve nasilja su oni koje je on ubio i traumatizovao do kraja života, niti je mali u onome što je uradio. O Mladenovcu ćemo posebno. Najviše vaših reakcija među desetinama gostiju koje su nam bile izazvalo je dvoje ljudi. Predsednik Saveta roditelja u Ribnikaru, Igor Đorđević, i psihijatar, dr. Tatjana Vlašković, koja je, čini mi se, prva hrabro stvari nazvala pravim imenom. Dobro jutro. Hvala što ste tu. Reakcije gledalaca su bile brojne i bile su u smeru zahvalnosti, ali su bile i da kažemo, prilično reakcije straha kada ste rekli da popravke nema, da je nemoguće izlečiti nekoga koji ima tako težak, šta smo rekli, poremećaj ličnosti ili dijagnozu. I dalje se o tome priča. Sada je otvorena tema da li može na osnovu takve dijagnoze, kao što ima maloletni ubica, da bude doživotno u ustanovi. Kakva je vaša praksa? Nažalost ili na sreću, do sada nismo imali ovakav slučaj. U pitanju je dete koje još uvijek nema 14 godina, tako da je situacija malo komplikovana, ali svakako bi trebalo i ovo dete i deca slično njemu da budu pod stalnim nadzorom. Znači ne bi trebalo da se puštaju na slobodu dok se sve ne vidi šta i kako, i onda da li neko lečenje, da li neka popravna ustanova ili tako nešto. Ali svakako ne bi trebalo da bude na slobodi. Mi smo jedva zadržali tu jednu kliniku, da kažemo, za dečju psihijatriju. Neki su među njima ugašene, je li tako? U momentu kada ste vi studirali i specijalizirali, pa po poređenju sa današnjim situacijom, koliko kreveta imamo na dečjim psihijatrijama, a koliko bi bilo realno potrebno? Pa imamo dve klinike koje se bave dečjom psihijatrijom, ali bi trebalo zaista mnogo više da ih bude. Bile su još i neke u određenim klinikama, ali su ugašene. Sad zbog čega, ne znam. Neka odeljenja, jel? Tako je, baš dečje odeljenje, odeljenje za adolescente. I trebalo bi svakako da bude više dečjih psihijatara. Da se prosto otvori više mesta. Je to, da kažemo, subspecijalizacija u okviru psihijatrije ili možete i kao psihijatar? To je posebno. Posebna specijalizacija, jeste. Tako da svakako treba još dečjih psihijatara i dečjih psihoterapeuta. Kada ste vi radili sa decom koji imaju određene psihijatrijske dijagnoze i poremećaje, kakva je razlika u odnosu na odrasle pacijente? Da li se tu uzima u obzir činjenica da je to još uvek dete, zato što mnogi to uzimaju sada kao olakšavajuću okolnost, pa dete je, ne zna. Da li deca zaista ne znaju ili samo imaju veću slobodu da urade sve ono što hoće? Ja sam radila uglavnom sa, da kažem, decom koja su bez roditeljskog staranja, iz domova, zapostavljena, zanemarivana, zlostavljena, tako da oni zaista nisu imali neku slobodu. Ali u suštini svako dete preko 12. godine kreće da razvija to kritičko mišljenje, što znači da ipak ima neki uvid u svoje stanje i u stanje realnog života. Ali svakako zato su roditelji tu postoje ili staratelji da vrše nadzor nad svom decom. Znači ne može da se pusti da dete radi šta hoće jer može i sebe da povredi, a i druge. Nenamerno, u većini slučajeva naravno. Niko neće da povredi namerno. Šta znači kritičko mišljenje? Da shvataju neke stvari realno, da ne može da im se nameće tuđe mišljenje, da znaju prosto logički da razmišljaju šta je ovo, šta valja, šta ne valja, šta je dobro za njih, šta nije, i prosto nekako sami da donose neke odluke. A ispod 12. godine se, da kažem, ne postoji još uvek razvijen taj deo mozga. Zato većina serija i filmova piše gore da nije za decu ispod 12 godina, što nažalost niko ne primenjuje. To je, dakle, to su, da kažemo, neke skrivene poruke ili kakvi sadržaj, kako mogu da ugroze ti sadržaj? Da prosto deluju na dečju agresiju, ne znam, na to da nešto urade što ne bi trebalo da urade jer misle da to tako treba, ne iz bezobrazluka, nego prosto misle da to tako treba da bi se uključili u društvo, da bi bili popularni ili tako nešto, ne iz neke loše namere. I zato treba roditelji ili koji je već sa njim staratelj, rođaci da gledaju na nadziru šta dete gleda i kako razmišlja, da se priča sa detetom. E, to je jedno sad kritično mesto i burna reakcija jedne mame iz Ribnikara koja je rekla sa ovim detetom se pričalo. Da li pričamo previše, možda,
pa negde se izgubi taj autoritet ili, ili ih zanemarujemo. Kako je vaše iskustvo? Vama dolaze kao psihoterapeuti i psihijatru cele porodice nekad na terapije. Tako je. U suštini nikad dovoljno priče nije konstruktivne, naravno, lako je da komentarišemo reality show i ostalo, što nije dobro, ali treba prosto da pričamo konstruktivno sa decom, da ih savjetujemo, da nekad ćutimo, da sačekamo šta će oni da nas pitaju, da ne dajemo savjeti tek tako da se ne bi izgubila vrednost tih savjeta. Znači, da prosto deca znaju da smo tu u pola noći, u pola dana, kad god. Znači, koliko god da smo umorni... Da smo dostupni. Da smo dostupni, jeste. I da imaju povjerenje, da nećemo uvijek odmah da im kažemo, jesam ti rekao, eto, vidiš, ništa me ne slušaš, nego da ih saslušamo i da kažemo kako stvari stoje. Do kog uzrasta mi u stvari imamo šansu da kod dece sprečimo neke teže poremeće? Kada sve gubi smisao? Kažu da se sam karakter stvara do 7. godine. To je što je posle toga što se kaže, ali naravno, uz dobro vaspitanje, nadzor, neni helikopter roditelji da su non stop iznad dece kao ispod staklenog zvona da deca, i to nije dobro. Znači, u suštini od 7. godine nadalje, od školskog uzrasta, to je samo neka dorada. Zato kažu da deca do 3. godine nemaju pamćenje, ali opet to ne znači da tu malu decu treba ikako na neki način zloupotrebljavati. Ali svakako od 3. nadalje deca pamte, deca vide, deca osjećaju i treba, znači, u tom periodu naročito biti posebno oprezan. U ovom razgovoru i vi koji gledate sada Studio B možete da učestvujete na dva načina. Slanjem poruke na 065-206-9089, Viber ili SMS, ili pozivom na broj 361-2111. U oba slučaja pitanja su anonimna. Dakle, nećemo reći vaše imena, nećemo reći lokaciju sa koje se javljate. Postavite pitanje zato što znamo koliko je teško doći do psihoterapeuta, do psihijatra. I ako stoje ovi brojevi na koje se javljaju službe ljudi ponekad, a proći će i ta kampanja, da kažemo, za mentalno zdravlje, ljudi ponekad zaista imaju problem da kažu šta ih muči. Evo danas prilike da doktorku Tatjanu Vlašković pitate uživo. Za sebe, za nekog drugog, za ovo društvo u kojem smo. Neke smo poruke već dobili, ali volila bih samo da razjasnimo prvo. Koja je razlika između psihijatra i psihoterapeuta? Pa razlika je u tome što je psihijatar lekar medicine koji je završio opštu medicinu koja traje 6 godina. To ste vi. Tako je. I zatim upisao specijalizaciju iz psihijatrije koja traje 4 godine. A psihoterapiju mogu da se bave psiholozi, psihijatri, defektolozi, znači, da kažem, tako reći, svi iz domena društvenih nauka, skoro svi. I to je poseban, tako reći, fakultet koji traje 4 do 6 godina, zavisi od smera. Tako da su to, da kažem, dve posebne stvari. I naravno, često ljudi mešaju i psihologije i psihijatre. Psiholozi su ljudi koji su završili filozofski fakultet, odsek psihologiju, a psihijatri su završili medicinu. A svi mi možemo da se bavimo psihoterapijom. Psihoterapijom, da, dobro. Zbog čega je važno da se, kada je situacija ozbiljnija, obratimo psihijatru? Vi kao psihijatar možete da na recept prepišete lekove kada su neophodne, a često jesu. Jeste. Drugi ne mogu. Da, mi smo lekari, mi možemo, da. Ali jako je dobro što imamo jako dobru saradnju sa psiholozima i ostalim kolegama, i oni čim vide da neki klijent treba da uzima farmakoterapiju, odmah šalju kod nas. Tako da je jako dobra saradnja među nama. I da kažem, lekovi kao i svi ostali lekovi mogu biti i otrovi i jako korisni, tako da treba biti dozirani u tome. Pa da li, to je tih 6 godina medicine. Jeste. Malo vidrine, molim vas, niko nije zaboravio i niko neće skoro zaboraviti ovo što nam se desilo, napisala nam je Vukica. Ili može da se zaboravi ovakav događaj? Pa ne bi trebalo da zaboravimo. Jer ako zaboravimo... Ne valja da zaboravimo. Pa ne valja, jer onda ništa nećemo promeniti. Ne treba ni da sad dodatno sve traumatizujemo i retraumatizujemo, ali ne treba ni da zaboravimo kako bismo nešto promenili. Zato i postoje takve, nažalost, tragedije da se vidi da postoje neki alarm crveni koji moramo da ugasimo što pre. Kako bi trebalo da se ponašamo svi mi koji smo svedoci ovog događaja, da ne bismo kod sebe imali neke trajne posljedice ili ozbiljnije poremećaje ili oboljenje u krajnjoj liniji? Dakle, dnevna rutina svih nas posljednjih 10 dana jeste neprestano prisustvo na mrežama, na portalima, u medijima. Je li to prvi pogrešan korak? Jeste, što se čuju dosta i lažnih vesti se čuje, zavisi gde čitamo, šta čitamo, treba i tu biti selektivan. Tako da moramo da znamo šta čitamo, ne neke tračeve ko šta rekao, nego zvanične vesti, ako već ne zanima nas, i da to bude
da bude, da kažem, dozirano. Ne po ceo dan, nego ujutru, na primjer, ili znači jednom dnevno da vidimo šta se dešava, da budemo čisto informisani, ali ne non stop. Jer dolaze klijenti koji, svi koji imaju neki problem, sada se taj problem duplirao. Ko je bio anksiozan, bit će još anksiozniji, ko je bio depresivan, bit će još depresivni, baš zbog ovakvih vesti i ovakve tragedije. To je ljudski, mislim, da budemo empatični, ali ne da budemo ni autodestruktivni, jer tako se parališemo i ne možemo da pomažemo ni sebi, ni drugima. Dakle, da odredimo i neki jedan termin dnevno kad ćemo da proverimo vesti i mimo toga... Jeste, da ne slušamo najnovije vesti, onako senzacionalistički, da nas to dodatno ne traumira. Jer dovoljno je, ova vest je sama po sebi dovoljna da nam ne treba ništa više od loših vesti. Ali svakako treba da budemo informisani koliko toliko, da vidimo šta se dešava, kako mi možemo da pomognemo svoje deci, prijateljima, rođacima i ostalo. Marija nam se javila, imam dečaka od 8 godina, jako ga je uznemirila ova vest o ubistvu u Ribnikaru. Da li bi trebalo da o tome pričamo ili ne? Pa ako je ona primetila da je dete uznemireno, naravno da treba da ga pita. Da li želiš da pričamo, da li... Je li to pravo pitanje? Da li želiš da pričamo? Tako je. I šta te, zašto si uplašen, kako se osjećaš? Ne na silu da izvlačimo to iz dece, pošto deca često ne znaju da objasne kako se osjećaju, nego to pokazuju putem ponašanja. Ili se povuku u sebi ili postanu agresivni ili nešto. Ali svakako ako je primetila mama da je dete, to nije dobro, treba da popriča. Ako neće dete sa njom iz nekog razloga, neka pošalje kod školskog psihologa. Šta znači to dete ponašanjem pokazuje kako se osjeća? Sad dolazimo do onog kritičnog mesta na koje ste vi u stvari reagovali kad ste rekli da nije svaka agresija uzrokovana nekim događajem, nego da prosto, mojim rečima, sad postoji zlo po sebi, dijagnoza po sebi, dakle da prosto neko kao ličnost ne valja u startu. Kako razlikujemo dete koje je agresivno iz straha i dete ili osobu odraslu koja je agresivna zato što je poremećena? Gde je granica? Pa granica je u dužini trajanja tog straha i te agresije u stvari. Ako je neko dete, zna se da je bilo dobro, da je bilo, mislim, u suštini okej, da nije pokazivalo nikakve do tada poremećaje ponašanja, onda je u pitanju neki veliki stres. A to se naglo promeni ponašanje. Tako je. Ili neki veliki stres, ili ako su adolescenti, možda su uzeli neku psihoaktivnu substancu, drogu, alkohol, znači na to treba obratiti pažnju. Ali svakako, ako se desi nešto iznenada, znači na to treba reagovati što pre. Mislim, imali smo slučajeve da postoji neki organski poremećaj, tumori, ne daj Bože, epilepsija ili slično, i to sve mora da se ispita kod neurologa, da se snimi glava i ostalo. Ali u većini slučajeva, znači, to su neki trenutni stresovi koji prođu. I deca su adaptibilna, ali ne treba da budu hiperadaptibilna, već da neke velike stresove moraju da reaguju nekom promenom, što je normalno. Kao deca u vrtiću zdrava moraju da reaguju tako što će da plaču, da traže mamu i ostalo, ali to prosle prođe. A ova deca, odnosno ljudi, u većini slučajeva odrasli, punoletni ljudi, kod njih postoji poremećaj ponašanja tokom cijelog života, u manjoj ili većoj meri. Kako? I ovo je sada možda najdelikatnije do čega dolazimo. Pomoći, imali pomoći porodicama koje su izgubile bližnje u ova dva masovna ubistva. Govorimo o ukupno 17 ljudi. 8 učenika, 1 čuvar u školi i meštani 3 sela, među kojima također ima učenika, vrlo mladih ljudi, kod Mladenovca. Javit će nam se sveštenik iz Mladenovca oko 11:30 da vidimo kako sa tog aspekta ljudi traže pomoć. Dakle, kako da porodice ne mogu da prebole gubitak, ne mogu da zaborave, ne mogu da smanje muku i štetu. Kako da porodice se izbore sa tim? Koji su neki mehanizmi? Pa evo, u početku, u ovim najtežim danima, postoje takozvane intervencije u krizi, gde psiholozi, psihoterapeuti, psihijatri daju prvu pomoć psihološku. I to znači da ne treba previše da čačkamo, jer znamo kako se oni osjećaju, nego samo da nekako da im damo vremena i da im damo prostora da ispričaju, da se isplaču, da kažu šta ih najviše tu muči, da znaju, da prosto prihvate nekako realnost, koliko god ona sad to
bila strašna. Jer u početku većina nas, ni koji nismo toliko bliski s tim ljudima, a ne, oni su sigurno bili u šoku. Nisu mogli da prihvate činjenicu da se to desilo, ali sada kada su prihvatili, treba da budu, da kažem, i oni pod nekim, ne sad nadzorom, ali da imaju neku podršku pored sebe, najbližih ljudi, stručnih lica i ostalo, da prosto pratimo šta se dešava. Ako treba ovi lekovi koji se koriste u psihijatriji za hitne slučajeve, za smirenje i ostalo, i njih možemo dati. Naravno, u doziranom vremenu da ne dođe do zloupotrebe. Ali sve su to neke stvari koje baš zato i postoje ti lekovi da pomognemo tim ljudima da prebrode. Jeste. Da. Ima nekoliko porodica koje su ostale bez dece. Ta potreba, ali i pritisak zajednice u Srbiji da se mora imati naslednik, da se ima porod, da se sada porodica ugasila, je dodatno opterećenje za sve. Šta je najgore što možemo da kažemo tim ljudima? Gde grešimo? Pa najgore kada njih posebno pritiskamo, baš te koji su ostali bez... Pa da ih savjetujemo za nešto, a ne pitaju nas. Proći će, pusti, vreme čini svoje. Pa šta da radimo, da ćutimo? Da čekamo da nas oni pitaju da li im treba nešto, da im kažemo onako. Ne moramo ništa sad specijalno da im pametujemo, što se kaže. Nego da kažemo da znamo da im je teško, da ovakve stvari ne mogu da se nadoknade, ali da postoji način da se nastavi život, da se nađe smisao u nečemu drugome. Znači, ako imaju drugo dete, da se tom detetu... A ako nemaju? A takvih je nekoliko? Pa bilo je, mislim, ne samo u ovom slučaju, dešava se, nažalost, da ljudi ostaju bez dece. Da nađu smisao u nečemu drugom, kao je, na primjer, što su napravili humanitarne organizacije nakon gubitka deteta. Znači, da to ne bude destruktivno po njih, nego da nekako probaju iz svog primjera kasnije da se nađu i drugima, ako treba. Ali u ovom periodu, kad im je teško, da im se samo vrši nadzor da nešto ne urede iz tog beznađa, iz te gačaja i ostalo. Znam, možda prerano pitam, ali moram. Zbog vremena koje je pred nama, koliko dugo je normalno da traje period te najteže tuge? Šta kaže struka? Struka kaže od 6 mjeseci do godinu dana. Zato su ranije ljudi nosili crninu godinu dana. Ali za ovakve slučajeve to je tuga. Znači, tuga će trajati cijel život. Ali ako tuga krene, ode u depresiju, znači u neki teži deo, da su ljudi bezvoljni, da im se ne živi, nemaju volje za životom, ne jedu, ne spavaju, osjećaju beznadežnost, bespomoćnost, bezvrednost, onda je to u pitanju depresije i tada treba potražiti stručnjaka. Ako je ovakva neka velika tragedija u pitanju, ne treba čekati godinu dana, već posle 2-3 mjeseca vidimo da to nije čista tuga, nego da je nešto dublje. A koji su znaci tog dubljeg, teškog stanja? Koji su znaci depresije? Rada nam piše, ja evo krijem identitet vaš, svakog od vas koliko mogu, ne pokazujemo poruke i ko neće ne mora ni da priča telefonom, potpuno je u redu. Rada kaže, znam da sam depresivna, pijem bromazepam, ali ne mogu da odem kod psihijatra. Mislim da ova žena nema nikakve veze sa ovim događajima, ali ajde da i njoj i drugima kažemo, pa ćemo joj konkretno odgovoriti kako se prepoznaje teška depresija. Postoji ono što je klinička depresija, je li tako? Jeste. Imamo kliničku, eto kao što sam rekla, bezvoljnost. Ne u smislu da ljudi misli da nas mrzi da izlazimo iz sobe, iz kuće, već ne možemo, nemamo snage da se pomerimo, ne možemo da se umijemo, ne možemo da se očešljamo, ne tuširamo se danima. To se fizički vidi? Može da bude visoko funkcionalna depresija, da smo ovako sređeni, da idemo na posao, ali da iznutra osjećamo crnilo neko. I to je često veliko iznenađenje kad takvi ljudi nešto urede jer se nije očekivalo. A on je pokazivao različite znake da mu nije dobro u kući. Znači, nije imao volje ni da izlazi, ni da se druži, povukao se u sebe, izgubio apetit ili dobio na apetitu, znači ugojio se ili je smršao naglo, ne spava uopšte ili spava previše, ne čuje se sa prijateljima, izbegava bilo kakve kontakte, ne uživa više ni u čemu, znači takozvana anhedonija, ne možemo ni u čemu da uživamo, pa ni u čak ovim običnim sitnicama kao što je kafa, na primjer. Znači, to su te neke stvari koje pokazuju početak depresije, a onda kasnije može da se javi i taj dublji deo, da smo beznadežni, bespomoćni, osjećamo se bezvredno i nažalost mogu doći do crnih misli sa idejom da želimo sebi da naudimo. A depresija vodi u samoubistvo? Da, najveći broj. Najveći broj depresivnih ljudi, to jest najveći broj samoubistava kreće iz depresije.
Naravno, može i psihoza i neke velike traume koje nismo u stanju da obradimo, ali najveći broj ljudi koji počini samoubistvo su bili depresivni. A može dete da bude depresivno? Naravno. Čak je bilo istraživanje da deca od godine i po dana budu depresivna i to se vidi time što neće da jedu, da sisaju, da, znači, smanji im se apetit, loše spavaju, ne smeju se i ostalo. Tako da su to istraživanja, naravno. Sad ne treba psihijatrizovati sve. Znači, svi smo mi u nekom trenutku imali depresivne faze na određene trenutke, na određene traume, tako da samo treba prosto pratiti. I lekovi koji se koriste protiv depresije nisu bromazepami, bensidini, lorazepami, ksaloli. Oni samo trenutno pomožu da smanjimo uznemirenost. A depresija se ne leči tako. Nego kako? Antidepresivima, psihoterapijom, naravno ima kombinacija i s anksioliticima, ovim lekovima protiv uznemirenosti, ako je depresija ta koja nas čini uznemirenim, onako disforičnim, da ne znamo šta ćemo sa sobom, tada se koristi anksiolitici, ali do mjesec dva dana, ne duže, jer može da izazovu zavisnost, mogu da izazovu. Tako da se zato zloupotrebljavaju ti lekovi, onda psihijatri staju na stup srama, zašto mi dajemo te lekove ako izazivaju zavisnost, zato što ljudi uzimaju na svoju ruku. Ima apoteka koje daju bez recepata lekove, te koji ne bi trebalo i ostalo. Tako da moramo da idemo kod psihijatra, ne kažem kod privatnog, ako nemate novca imamo državne psihijatre. Jel imamo? Imamo. Jer evo meni se nekoliko ljudi javilo imamo. Koji kažu da ne mogu da dođu do psihijatra. Kakav je put zvaničan, redovan za to da se dođe do psihijatra? Dakle, čini mi se da zbog upotrebe lekova moramo da ozbiljno pravimo razliku između psihologa i psihijatra ili neke druge struke. Dakle, samo su psihijatri lekari. Samo oni znaju tu fiziološku, biohemijsku vezu između psihičkog i fizičkog zdravlja. Kako regularnim putem kroz državni sistem doći do psihijatra? Ako nije mnogo hitno, u smislu ako vidimo da nam nije dobro, pa eto da zakažemo, idemo kod lekara opšte prakse koji nam da uput ili u dom zdravlja, zakažemo direktno kod psihijatra u domu zdravlja. Svi, ja mislim da sada svi domovi zdravlja imaju psihijatre. A ako je hitno, postoje klinike koje rade non-stop. Naprimjer, klinika Laza Lazarević radi non-stop i ne znači ako mi odemo tamo da ćemo odmah biti primljeni, da se ljudi ne plaše. Znači, jako dobri stručnjaci rade u klinici Laza Lazarević i tamo na prijemu svakoga primaju. Ne mora čak ni da se ima zdravstvena knjižica ako je hitno, tako da može da se primi ta prva pomoć da se dobije. A naravno, ako mora da se hospitalizuje, naravno postoji hospitalizacija. Imamo u Beogradu tri velike te bolnice i klinike koje hospitalizuju ljude. I nije sramota i nije ništa strašno i otići u bolnicu kad treba. Znači, ne znači to da smo ludi, da će ljudi da nas odbace i ostalo, već kao kad imamo visok pritisak ili, ne daj Bože, infarkt, pa odemo kod kardiologa i bivamo lečeni, tako i ovo. Jer kod nas postoji stalno ta stigma da smo mi ludi ako idemo kod psihijatra, da smo manje vredni. Pa šta je ako smo ludi? Ova dvojica su važila za normalne, pa evo šta su uradili. Pa to su ti naši predrasude da ako smo ludi ne valjamo, niko neće da se druži s nama. A šta znači u stvari ludilo? To je retko, mislim, ludilo u prevodu su psihoze, kada nismo u realnosti, a depresije, nervoze, napetosti, to su neurotični poremeći koji imamo svi mi. I to su prosto ljudi koji su previše u realnosti. Znači, nisu ludi, nego su previše u realnom svetu. Hajde da se vratimo na ono kako smo započeli i ono što je izazvalo najviše reakcija naših gledalaca. Vi ste prvi, koliko znam, za sada i jedini rekli da popravke nema, da ne može da se izvuče mnogo toga dobrog ili bilo šta bolje. Vi sad objasnite, od osoba koje su uradile ovako jezive zločine. Dakle, ako je neko ubio 9 ljudi, mi ne bi trebalo nikad više u zajednici da ga gledamo kao normalnu, pouzdanu osobu. Jer je, izvinjavam se, komšinica maloletnog ubice rekla da jedva čeka i da bi baš volela da se on vrati i da ona ne bi imala problem s tim da on bude tu. Jel treba da ima problem? Znate kako, ja kao psihijatar ne bi trebalo da bi ikoga stigmatizujem i da kažem ti ne smeš više da budeš na slobodi, ali taj, bilo ovaj slučaj ili bilo koji slično uradio, mora da bude stalno pod nadzorom. Ne može da bude na totalnoj slobodi i da ima svu mogućnost odluke. Nikad više zapravo. Ne bi trebalo, zato što je to velika stvar, znači to su ubistva, nije, ne znam, bilo nešto drugo, nego to su najteži zločini.
Tako da prosto ili ne znam sad, doživotna kazna ili non stop neka vrsta ustanove popravnih domova i ostalo, jer ti ljudi u suštini ne mogu da se popravi iz korena, ali kao što sam rekla prošli put, može da im se ponašanje koriguje ako znaju da mogu da budu kažnjeni. Znači ne ono da razmišljaju, da pričaju psihoterapijski, da mi njima pričamo zašto to nije dobro, već samo da im kažemo ako radiš to i to, bit ćeš sankcionisan, bit ćeš u zatvoru i ostalo. Tako da nekako njima isto taj deo sankcija, oduzimanje slobode najbolje deluje. Ima još dva važna pitanja koje više ljudi postavlja. Šta znači, i time često barataju, rekla bih, ne sasvim stručna lica, narcistički ili narcisoidni poremećaj ličnosti? To se često preklapa sa ovim psihopatijom. To su ljudi, kao iz legende što kaže, da su samo zaljubljeni u sebe, da sve što rade, rade u svoju korist, samo gledaju svoje korist, znači nemaju empatiju prema drugim ljudima, a prema sebi su jako osetljivi, stalno gledaju da li im nešto fali, često su skloni hipohondriji, odnosno tome da misle da su životno ugroženi ili da im je zdravlje ugroženo, i spolje su jako lepi, ugledni, mogu da budu jako uspešni, ali ako se malo zagrebe, onda pokažu da samo o sebi misle, onako sebično, i da su im svi ostali ljudi samo oruđe da bi oni sebi pokazali kako su veliki. Je li ima popravke kod takvih ličnosti ili treba prekinuti? Isto retko, ali se često narcisoidni poremeći javljaju za pomoć kada osjete da su ugroženi, da imaju neku bolest, da se ne osjećaju lepo, i ne znam, ako ih je neko ostavio, pa kako je smeo da ih ostavi, tako najlepše, najvažnije. I onda oni isto i mogu da upadnu u depresiju, u anksioznost, ali iz tih svojih patoloških razloga. Ali oni često dolaze po pomoć iz tih razloga, ne zato što su nekoga povredili, zato što je neko drugi loše, nego prosto zbog tih svojih sebičnih. A psihopate, a psihopate u suštini misle da im ništa ne fali, da sasvim ok kako tako je, tako da prosto psihopate su često sklone da povređuju druge, a narcisi neće da povređuju u smislu ovako oštro, samo ako osjećaju da su ugroženi oni. Znači više samo brinu o svom izgledu, o svom telu, o svojoj psihi. Devojke, ako su u pitanju muškarci, znači partneri koriste kao oruđe da pokažu kako su oni neodoljivi i ostalo. Nema tu neke veze, neke empatije, neke dublje veze emotivne. A često se dešava da se baš u takvi zaljubimo, jer su prosto spolja prelepi, jako su šarmantni, i to je, da kažem, zamka. I onda tek posle nekog vremena shvatimo kako nas oni troše, kako nemaju nikakve prema nama osjećanja, i znači samo svoje potrebe moraju da zadovoljavaju. Ovo što ste do sada govorili je zapravo moguće objašnjenje novog femicida, 18. po redu u Novom Sadu, odmahujete rukom. To je strašno. Zato što i pored svih ovih socijalnih službi koji su uradile sve što su mogle, opet se to dešava. Znate, pre par godina u Rakovici, kada su ubili ženu. Da, da. Znači, to je dodatno zastrašujuće, zato što te žene žive s tim muškarcima. I neke nemaju gdje da odu. Odu u sigurnu kuću pa se vrate. Mislim, zato uvijek kažemo da žene budu finansijski nezavisne. Šta god da rade, samo da imaju svoj dinar da bi mogle da se iščupaju odatle. Najgore je ako su finansijski zavisni i nemaju gdje da idu. Ova devojka u Novom Sadu je bila i finansijski nezavisna i postojala je zabrana prilaska ubici i nije uspjelo ništa da ga zaustavi. To je to smeštenje ustanove o kojem pričamo. Ali oni bivaju neko vreme zatvoreni pa pušteni. Da. Mnogo vam hvala, dr. Blašković, što ste jutros bili ponovo kod nas. Mnogo je pitanja stiglo, ali Beograd se i dalje stidi. Beograd se i stidi da kaže da mu nije dobro. Beograđani ne žele da priznaju da im je potrebna pomoć. Mi kao društvo očigledno ne dajemo podršku u vezi sa psihijatrijskim bolestima kao što dajemo u nekoj drugoj oblasti. Ako otvoreno govore, a evo snimali smo, jutro ste to videli, ljude koji imaju rak kože, zašto ne bismo i one koji imaju psihijatrijska oboljenja? To ostaje kao tema za sljedeći razgovor sa dr. Blašković. Mnogo hvala što ste jutros došli. Hvala na vremenu, hvala na znanju. Da, trudit ćemo se koliko god možemo da na mentalno zdravlje. Nama ovdje jeste, ali mi smo, kako se to kaže, kao slamka među vihorove. Jedna televizija koja je drugačija od ostalih i koja hoće da posveti pažnju ovome, a ne senzacionalizmu, nije dovoljna. Potrebno je da svi budemo
takvog usmerenja.